to sú jedni občári, tí olimpiády. Keď ľudí sú to selo, to je Boh, ono celý svet. Prekupujú to nás je Fiji, Vanuatu, neviem, to sú sa nejaké ostrovy, exotičné. O, ima stvarno da se vidi sve i svašta. I ovo je jedan vid, evo, kao što vidite, ja sam se Boga mi naoružao. Imam već, svi mi traže, ova mi je najmilija. Ovo je baš naša streljačka. Ovo, i najlakše to u restoranu, kada završiš sa jelom, ideš okolo i pitaš. Tu i možeš da popričaš sa nekim koji je iz, ne znam, totalno druge strane sveta. Koji nikad ne bi imao priliku da popričaš, pa malo, s nekim malo više, s nekim malo manje, a neke čak i znaš. Evo jedan čovjek iz američke Samoe, ostrova u Pacifiku. Prvi dan smo se našli, razmenjali, popričali, ovo je njemu osma olimpijada kao fizioterapeut. I ovo, meni druga, i onda svaki dan se sretnemo i šta si ti skupio, šta sam ja. To je jedan način, jedan deo koji te smiruje i ispunjava. Ja imam i kući znači sa drugih takmičenja. Ove značkice, pa to mi je neki hobi, ali malo je već ovo otežalo.